Ekonomsko-ugostiteljska škola Slobodan Binić ispratila je još jednu generaciju đaka. Maturanti ove škole iza sebe ostavljaju četvorogodišnje školovanje i nastavljaju dalje. Zbog kiše nije održan defile u parku Bukovičke banje, a proslavu mature učenici ekonomske škole tradicionalno su proslavili u hotelu Izvor. Prema rečima direktorke Mirjane Lazarević i razrednog starešine Milice Jovanović, ispraćaju još jednu dobru generaciju učenika koji su svoje obaveze realizovali i uspešno okončali tokom srednjoškolskog školovanja. Ova generacija za mene je posebno važna zbog toga što je to prva generacija koju sam ja razredni starešina. Inače, generalno kao deca su veoma dobri svi. Pa osjećaj je prelep, jeste prva generacija, znači od kada sam ja na ovom mestu, i svaka generacija je draga na svoj način, ali ova je zaista specifična, prvenstveno zato što sam im ja predavala do pre možda dva meseca, a sada sam i postala direktor. Oni su jednostavno školovali u vreme koje je bilo najteže, možemo reći, sve vreme su bili sa nama za vreme pandemije i mogu vam reći da smo se mi za njih jako vezali, jer je prosto ta situacija uspela da nas poveže, toliko su bili vredni, razvili su toleranciju, empatiju. Prosto čak smo iznenađeni zato što dosta dece želi da upiše nešto vezano za prosvetu, tako da smo zaista zadovoljni ovom generacijom. Pamtit ćemo ih po velikoj dozi empatije, što je zaista retko u poslednje vreme, pamtit ćemo ih po velikoj toleranciji, po tome što su vredni, što se zaista snašli u ovoj teškoj situaciji, što su pomogli nama, isto kao što smo se mi trudili da pomognemo njima, zato što su razvili ponovo to drugarstvo, što je nekako bilo zaboravljeno pored mobilnih telefona i uopšte tehnologije, i po još mnogo stvari. I evo sada ispraćate jednu generaciju, a šta biste im poručili? Znate kako, ovo je sada jedna nova prekretnica u njihovom životu. Neki će verovatno da nastave školovanje, neki će se zaposliti, kojim god putem da krenu, znači svakako im želimo pre svega da budu uspešni, da budu zdravi, da budu srećni, a mi ćemo uvijek biti tu i dalje da im pomognemo i uvijek ćemo ih čekati na tom istom mjestu gdje smo i sada i sigurni sam da će doći ponovo da nas posete kao i svaka generacija. Kako je bilo školovanje za sve 4 godine i po čemu ćete pamtiti? I po lepim i po ružnim trenucima, ali više je bilo lepih nego ružnih. Šta je to bilo lepo? Profesori koji su bili divni prema nama, društvo, znanje koje smo stekli. Pa i po društvu i po svim profesorima i kao što je rekla drugarica i po lepim i nekim malo lošim trenucima, ali sve u svemu bilo je stvarno fenomenalno. Kakav je osjećaj večera? Lep. Pa imamo tremu sad malo. A što da ste tako lepi? Hvala vam puno. Pa ne znam, zato što, ne znam, prvi put nam je ovako neko dešavanje i ne znam, uzbuđeni smo svi. Šta očekujete od ove večeri? Joj, očekujemo da će da nam bude lepo. Malo smo tužni zato što je kraj, ali nadam se da će da bude barem veselo i lepo. Da li si dugo razmišljala šta obući za ovo večer? Pa i nisam, od uvek sam imala neku haljinu onako zamišljenu u glavi i to sam sašila i nije da nisam zadovoljna. Koji smer? Poslovni administrator. Kakav je osjećaj večeras? Pa uzbuđen. Pa ne znam, malo trema me uhvatila i tako. Da li će ti nedostajati drugari? Naravno, preplakala sam. Da li su emocije pomešane ove večeri? Jesu, zapravo mi je jako žao što se jedan ovako lepo deo mog života završava, ali sam također srećna zbog toga što ću moći da ostvarim svoje snove u daljem periodu. Koji su tvoji snovi? Pa za početak da upišem željeni fakultet, da ga završim i da onda nađem posao u svojoj struci. Bilo je super! Čemu ćeš pamtiti? Pa imao dosta lepih trenutaka i dosta smo toga naučili, iskreno, bilo je sve super. Može jedan pozdrav za Ljubi Bubi. I za našu razrednu Jasminu Karalić. Anđela Ćosić završila je smer poslovni administrator u ekonomskoj školi. Da. Da li si dovoljno naučila koliko si želala? Apsolutno, mislim da smo za ove 4 godine naučili zapravo sasvim dovoljno. Odnosno, da sve ono što nismo naučili i sve ono što jesmo, jeste zapravo ono što je nama dovoljno. Tako da mislim da nismo trebali da naučimo ništa više, ani manje.
Koji su to trenuci koje ćeš pamtiti? Pamtiću sve one dečije šale na časovima, te ekskurzije, izlete i tako dalje. Te divne momente, a sa profesorima koji su naravno bili naša podrška sve ove 4 godine. Da li znaš kuda će te odvesti put? Pa upisala sam fakultet medija i komunikacija u Beogradu za odnose s javnošću, tako da ću se negde uputiti u tom smeru pa ćemo vidjeti gde ću završiti. Pa bilo je super, po druženju. Kako su bili profesori? Bili popustljivi? Pa malo, jesu. Da li ćeš nešto upisati, da li ćeš dalje nastaviti školu? Neću. Koji su ti plan? Pa malo da odmorim u škole pa da se zaposlim. Matursko veče ekonomske škole obeležili su Mladost i lepota, a proslava je nastavljena dobrim provodom u hotelu Izvor.